Dobro jutro. Dobra noć. Vidi, vidi ovo, Marija. Vidi ovo. Ništa ste vi šišani. Jo, vidi me, molim te. Jo. Znači, ovako me plašite sad. Nemoj da mi tu se za... Eno, ide i četvrta kuca. Mama. Molim se, kakav je. Ja ću da ovo. Pa da. Ej, čekaj. Čekajte kao da je zagrli mi, ako ni ja nisam grla. Zdravo svima ljudi, trenutno je 4.30 ujutru, malo više. Ja sam sa tatom išla po Maraju. Spala sam 3 sata, zato sam luda. Kako se si... Dobro došla, Marija. Marija je ovdje izvadila sve što je donela. Stvari, to ne bi trebalo da pokazujemo kako šta Marija donosi. Eno, Marija te... Uuu, se... Asja, mi seko... Asja, malo dunje, malo... Gde ovdje debljina? Pa to se tako seče. Tako? Teče nam pasu. Teče nam pasu, ja stavim kuću i skaču od sreće. Oči, dobro jutro! Sad kad smo opet spavali i opet se probudili, joj, tata jutro, slušaj moju sreću. U stvari, ovako, zvoni meni telefon. Ja spavala u dnevnu jer Marija legla kod Anđele. I ja legla u dnevnu i negde u 7.30, malo pre 8, meni zvoni telefon. I zvoni, i zvoni, i zvoni, i sad ja u snu sanjam da me ti zoveš, da me budiš. I ok, ja spuštam slušalicu, neću se ja... I otvorim oči, vidim za me neki nepozabor... A ja sam stvarno spuštala slušalicu, misleći mi ti zoveš. Reko, zezam me ovaj tata, pošto nam je pored u sobi. I ja se javim, i onako sva prepadnuta, halo, prosim, čovjek zvao 3 puta. Halo, i on kao, paket. I ja reko, jao, stigao mi paket. I sva se obradovala, otvaram vrata, kada ono nije moj paket, nego Mara. Ona moj ima. Ništa, samo sam se vratila u krevet i nastavila da spavam, baš mi je bilo žao posle. Tako, bilo je. A čekaj da ti pitam, Marija je bila srećna? A nije stigao taj paket koji je trebao. Tako da, Marija svakako sad mora da ide u prodavnicu, da vidi, da kupi nešto. Šta će da obuče, Anđela ćeš ti da ideš s njom? Molim, da. Anđela će, da, Anđela će da ide s njom. Mama i ja idemo do druge jedne prodavnice, a tata će da ide uskoro. Opeče prase koje će jedemo večeras. Tako da mi idemo da kupimo tu neku masu nešto. Koja je Marijina četkica za zube, ne sjećam? Mene ona pita koja je njena četkica za zube. Ima koja je tvoja. Ja samo moram da snimim da ću ja upravo mamu da vozim na skuter. Ja živa nisam. Kakav je osjećaj, majka? Strašno. Što? Misliš da ne znam da vozim? Strame! Javljamo se posla ako smo žive, evo se iza. Ovdje. Što me nisi snimila ovaj? Wow! Ajde idemo. Da vidite kako sam ružna, vidite kako je nešto me napravila. Vidite, to mi je ona stavila da bude brzo. Snimi da smo na skuteru, evo da ono. Pa ne, znaš kako, uhvatila sam s ove strane, ako uhvatim ovdje nemam zvučnik da... Da, evo. Ako krenem s druge strane možda za kameru... Možda se sećate, ovo je moja bivša prodavnica, tamo je bio moj bivši stan, tamo iza. Jeste. Moja škola je iza nas, a idemo sad tamo ka centru. Evo, Nadja vozi kao... Brzi Gonzales! Kao munja! Maki je mnogo srećna. Ljubica!
alo, isti, kak sam? Idemo, kaže, što ona kaže? Znači, ljudi moji, da, danas je 31. decembar. Znači, ja nikad sam u životu... Poslednji dan, da. Ja nikad u životu nisam ovako u posljednom trenutku jurila šta se da obučem za novu godinu. Tako da, poželite mi sreću. Ja sam naravno išu ići gola, da kažem. Idemo, žurimo mnogo jer nemamo... Bomba, nemamo vremena. Ćao. Madaro, ostala si živa, jel da? Yes. Šta kažeš za moju vožnju? Ja ću da kažem za ovoj motor. Znaš kako, kao svemir. Gde tu je slovo? A, zato se je lepo. I kao daleko, mnogo je lepo. Da. Kao daleko, baš je na to tako interesantno. Samo mi je kažete spusti masku. Moram da stavim ja masku. Ajde. Tako da, lepo vozim, hvala lepo, moja mama je preživjela i rekao je to, tako da, bye bye. Stigli smo kući, kupila je sve što treba, ja sam se također i testirala za večeras. Mama, kako vozim, ajde. Da si rekla za večeras? Testirala se. A, ne znam, te razumela, istestirala. Mama, a? Kako vozim? Ekstra. Maraja se kupala, kupila halinu. Jesi! Ja ste videla? Mhm, lepa je. Mislila sam da imam ovdje ove sabonke moje sa zlatnije, mogu sam ih ponovno očigledati, tako da ću dobiti sam neći izme, ne znam. Ajmo. Sve ćemo biti lepe, kosa mi je masna, ja sam imam se kupati, sam gledam. Anđela već 5 godina ovdje radi video, ja sam se istuširala. I sad ćemo da se spremamo dalje. Ljudi, ja sam pola kose ispeglala. Pola, ja ne još, vrelo mi je. Vidite moju koju, pogledaj mi kosu, Marija, ovdje na kraju. Vidite ovo, vidio. Pogledaj moju. Pada, pada, vidi. Ali nema veze, ovo neće da se vidi zato što ćemo da je uvijemo na krajevima. Vidio. Ali vidi moju kosu, vidi mi talas. Vidi, užas, užas. I Anđela se kupa. A mi smo odlučili da malo... Živjeli, dobrodošli svi. Ovo lepa je. Isto je ona. Jao! Jao! Moram vodu da pijem. Šta je bilo, mama? Ma, nije mi nešto. Vidite vi ovo. Nađa ne zna da obuče hlop. Nađa ne zna da obuče hlop. I mama je obuče. Namaža roke kremom i sad ne možda zvijek. Nije smiješno, ću da pocepam. Dosta, dosta, dobro je, podigla se. Gledaj koliko je dupe. Ne može da je stanju. Ja ne znam da stavim trepavice, ljudi. Marija šminka mamu. Ja sam im uračila. Nisam snimila tato, tate, iza, evo ga badi. Idu i kuce, torbe su na sve strane, to zanemarite. Anđela se oblači, evo ja vam da pokažem moju šminku, a posle ćete vidjeti celokupan outfit. A sama sam se šminkala i zadovoljna sam iskreno. Čekajte. Ne znam kako pokazujem šminku. I pazite problem s minjušama. Znači, ja sam zamislila da hoću ove minjuše. Ali igrom slučaja, to su Marijine minjuše. Anđela je zamislila da želi iste minjuše. I ja sam uzela ove minjuše i stavila ih. Anđela mi je prišla i rekla, te minjuše sam ja htjela. I ja sam onda bila u fazonu, izvini, ti si htjela prvo da nosiš bundu, pa si odlučila da ćeš kaput koji sam posle ja htjela kad sam ga vidjela, ali ja sam ti rekla, ajde, nebitno, ti si uzela kaput, uzmi kaput. I ona me natera da ja njoj dam ove minđuše. I ja joj dam minđuše. I ja na kraju uzmem, tražim druge minđuše i nađem neke alke koji isto imaju cirkone i stavim njih i Anđela me gleda i kaže, a to su moje minđuše. Htjela sam da je roknem. I onda mi je rekla, da će meni bolje da stoje ove, a njoj one. Da vidim ja. I ja kakva sam fina, sam je dala. Ne znamo kako mi te stoje, da vidim da ne stoje. Samo da vidim ne. Neću da ti još samo da vidim kako mi stoje. Ne. Samo da vidim kako ne mi stoje. Zato što ćeš da me ubediš da ti je dam kako ti si. No! I'm ready and let's go. Zdravo! Zdravo svima. Hajde. Čekaj kako je Marija lepa. Čekaj da snimim mame. Evo su. Ja nisam baš na šminka. Nema veze. Mame vredne. Sada ne piše se po očima, nego se piše po papir, mamo moja. Evo da vidite samo kako sam se ja obukla. Vidite moja štika. Bila nam je jedna devojka isto iz... Kao, ti si peta koja mi to kaže, kao da ja ne znam. Jo, ljudi. Pa dobro. Moja, da vam mora probati. Gladica moja.
moram da budem kraća do kraja. Stavi da te smanje malo. Dobro si da ispekla. Prelepo je. Kakva lepotica. Evo ga Aca, čao! Ljudi, vidite kako je sve spremno. Prelepo. Pazi, badi. Vidite, ljudi. Badi. Sve je divno. Evo još koji detalj i sve je spremno. Prelepo. Evo i Vesna. Da se njim kako spavam. Evo koliko nam je bilo dobro. Ljudi, svi smo mrtvi. Ceo dan smo inače danas bili u gostima i tamo smo prespavali, bili. Ekstra nam je bilo za novu godinu, sad smo došli kući, mrtvi smo, bukvalno svi. Tako da, eto, nadam se da vam je ovaj video bio interesantan. Ostala događanja ste mogli da pratite na storiju, tako da ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, šerite, komentarišite i prijavite se na naš kanal.